Pandemija koronavirusa neosporno je uticala na rad svih institucija koje su pronalazile modele kako bi nesmetano radile, a njihovi zaposleni bili bezbedni. Istorijski arhiv je radio punim kapacitetom, a najviše se radilo na publikacijama. Spoljna služba nije mogla da radi zbog toga što je prosto priroda spoljne službe takva da podrazumeva rad u registraturama u gradu i u okrugu, ali su službenici spoljne službe radili na nekim drugim poslovima u samom arhivu i u depovu. Koleginice koje imaju malu decu nisu radile do ponedeljka 18. maja, njih tri od ponedeljka su počele da rade zajedno sa nama i radimo za puno radno vreme, 7 do 15 sati, sa strankama još uvek radimo i funkcionišemo preko maila i telefona i to zaista odlično ide, a sa istraživačima započinjemo 1. juna ako sve bude kako treba i ako se, da kažem, ovaj oporavak od korone odvija u pravom smeru. U susret obeležavanju 9. juna Dana arhiva ova ustanova kulture raspisala je nagradni konkurs o temi Slika grada u vreme vanrednog stanja. Interesovanje svih generacija je veliko, kaže Kostadinovićeva i dodaje da je konkurs dobio širi karakter. Sva pažnja zaposlenih u arhivu u ovom trenutku usmerena je na sređivanje fondova. Posebno je zanimljivo sređivanje fondova zbirki fotografija osnovnih i srednjih škola, to je već pri kraju, sređuju se i radioemisije sa magnetofonskih traka, prebacujemo ih u digitalnu formu, nekadašnje radiostanice Radio Pirot, tu ima puno interesantnih stvari i naravno, malo pre sam pomenula, istraživači će se verovatno uključiti od 1. juna, ali po određenom režimu, verovatno će se najavljivati, o tome ćemo posebno obavestiti javnost, bit će ograničen broj istraživača u čitonici. Radi bezbednosti i zaposlenih i posetilaca, Istorijski arhiv je stvorio uslove za bezbedan rad i u čitaonici i pisarnici. Postavio dezo barijere, postavljene su pregrade od pleksiglasa. Uz poštovanje svih mera prevencije rad, u vreme pandemije u arhivu biće bezbedan za sve.